I pozdrav svima ljudi, ja sam Yoda69 i danas sam nabavio konačno ovaj ključ. Vidite ga u mojoj ruci. Ali prvo moram da prespavam. Čovječe, ja sam čekao da odem u raid na tamnicu da je očistimo. Ko zna, možda napravimo nekakvu farmu od nje. Beži! Beži! Kako sam umro? Pa jedan je izašao, sam umro sam odmah, kako sam ovako smotan. Okej. Inače, ovaj luk sam dobio od nekog skeletona. Uvijek zaboravim da mi ne dropaju stvari kada ih ubijem s ovim. Ne! Nisam htio da ga ubijem sa njim! Aj, Schweckenbrot! Ovo ću morati da stavim na njega. Novi mač! Ovo je 20 puta bod... Bože jebote! Koliko je zajebano! Pa kad ću ja očistiti nikad? Begaj! Zapalio sam i sebe! Beži! Dobro je! Ostao sam živ! Majke mi, ovo je stvarno zajebana tamnica. Beži jebote! Kako samo iskoči od jedan put? Beži jebote, beži! A marš u pičku materinu! Nisam znao da si tu! Ne mogu da verujem koliko je ovo opasno život. Koliko su ovo opasne tamnice, majko Bože. Umri bar ovdje jebot. A majku mu, imao sam vodu pored, ja sam retardiran.
mogu da vera ja sam umro u tamnici, a rekao sam vam moram da pazim da ne umrem u tamnici. Dobro. Sad ćemo njega da ispravimo. Dobre! Vi ćete mene da napadate, majku imam vašu. Mamu imam ja vašu, retardiranu. Joj, strah me. Da li bi smeo, a? Koliko stvari ću da izvodim ako sad ne da... Pa nek ide život! Beži! Jebote život. Beži odavde ovde. Ne mogu da verujem koliko je lakše s vatrenim. Ovaj električni je nikakav. Mislim, super je to, udari grom i sve, ali... 20 puta je bolji ovaj vatreni, majku mu. Lakše je s njim da se ubije. I još dobijaš život. Beži, jebote! Umret ću! Jebote, umrlo govno u meni, jebote! Klips neću da završavam dok ne završim i gornji sprat, ne zanima me. Dok ne uzmem sav loot iz ove tamnice, neću izaći. Točnije neću završiti klip. Izlazit ću ja sigurno jedno 20-30 puta. Beži bre ti. Beži ti! Beži! Ko te zvao? Ko te zvao? Moraš mi tamo, moraš! Šta sa heltom, ovo sa heltom! Beži, jebote, beži! Beži, jebote, beži, spašavaj živo glavu! Vi ćete mene da plašite, mamu i valašu! Jebem ti sunce, kotku ti! Nisam očekivao knajta! Najgori su ovi knajtovi. Joj, mada mi se spavnuje sve živo tamo sada. Joj! Na spratu nisam smeo da umrem. Od svih stvari na spratu nisam trebao da umrem. Ok, ljudi, odustajem od one sobe.
Nemoguće tamo da dođem, trenutno. Možda nekad kasnije kad budem imao električni luk ili ne znam, vatreni luk, pa onda mogu tako, ne znam, vidjet ću. Ali trenutno je to za mene nemoguća misija. Prema tome, hoću da istražim onaj jedan hram koji sam bio video. Evo ga ovdje. Aj sleti. Valjda ovo nije nešto preterano u koje to. Izvadim mač za svaki slučaj. Ajde da ga istražimo. Jo, već. Tajna vrata. Znači stepenice. Smijeni se! Beži odavde, ovdje je meduza, jebote meduza! Beži! Jebote meduza, neću da se borim protiv meduze, već sam imao dovoljno problema danas, prijatno doviđenja! Meduza, fuj. Jebote meduza! Ja se čudim zašto su okamenjeni, a ono meduza! Ne mogu da verujem, meduza. Ok ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela, jer iskreno ja sam bio prestrašen pola epizode, zapravo većinu epizode. Da nisam ovaj vatreni mač dobio, ne znam kako bih pobedio. Nemam pojma, blage veze nema. Ali bitno je da smo preživjeli i da imamo dosta luta. Ali ne mogu da verujem, nisam očekivao ni 2 ni 3, nego baš meduzu da ću da vidim u onom hramu. To me... Ja sam samo pobegao. Neka fala. Dovoljno me uplašili oni tamo kerovi i knajtovi i kosturi i sve živo. Tako da... Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!